ti pravi gnezdo. Nemoj da zabavaš. Čekaj, ovaj upario se, ovaj se Stanivku upario, Flor. Pa imaš i ženku Flora. I on našu slobodnu i hibridizacije. Pa evo toliko ptice vidiš. Evo ih, vuču odmah materijal. No završile gnezda, svi gnezdi u ovom novim. Vidiš kako skuplja odmah. A mora ga preradi, vidite. A pa ga stavi u vodu, da. Stavi ga u vodu posle toga i betonira. Dobre ptice, lepe, zdrave, fine. Pa nema, uslovi su sve. Imamo štigljana, on je 12 godine star taj gnezdo. Znači? Pa vidimo ovdje jednog ima glavac, jedan velika glava, ogromna kljub. 12 godina. To li je taj? Ima bela, ovo mu je čin. Sad ću baš da vidim. Pa vidiš to samo u ovakvi uslovi stisli po 12. Dobro, nisam čuo za preko 13 godine za sad da je neko... Kako lepo ovo. Ova prosto ne zna koliko njoj je dosta ovo bre. Ne. Flor, Kringlov i ženka Anikla. A vidiš i ta ženka Anikla, ona ima ovdje i mužjaka Anikla. Ona nije, ona su stvorila svog Flora. Nema, sve zavisi od uslovi, vidiš, ovo su uslovi idealni. Lepi, meni su ovaj deo, vidiš imaš tamo, zaštitni deo imaš. Anike ne znam da li je preo neko od ime. Zaniče? Pa ne znam šta ti kažem, nisam pratio te... Ovo je pa stari Anike. Ne, ali Anike divlje. Ja sam 2 godine. Prošle godine sam umašio uzimni kobar Anike ženke. A jedna mi pa srčena jaja. To sam ja samo teo da te pitam oko koze grabljivicove, kopki i ostalo. Udari u žicu, ako je u žicu možda ubije. A ovako? Ovako nije strašno. Ne znam, tu ipak treba da se stavlja neka zaštita. Pa je, ja mi stavim. Njeno gore prikraćno što bio malo... Bitno je od mašće da ti je puno. Meni je puno pravio. A i nju isto rešava se u žicu gore. To će mora kasnije da mi objasniš kako je... Ja. Evo, neki strašni, Čekaj da vidimo ovdje, mislim da imaš gnezdo jedno. Evo. Vidiš kako ga lepo napravila. To je isto od ovaj materijal, a? I vidiš, koristi ona ovu... Maslača koristi za gnezdo. I, pa da, vrhovi maslačka, da. I puzavicu koristi. A ovdje gore ima još jedno gnezdo. Ne vidite, od tuda se vidi. Evo, ovamo, skroz gore, ne može se vidi, iza ovog, ne može da ga vidi. Aha. Tamo. I ovamo ima jedno i tamo. I vidiš, ipak bira, bez obzira ovdje što ima ovaj deo, oni biraju tamo zaštićeno od kišu. Pa da, neće na kišu da... Ovo mi isto džak ovaj. A kaži mi ovaj grm. To ću da ti dam isto tebi da... Najbolje, tu Anivke stavi. U taj? Vidiš to nije za grm lep, to je lep grm i za ovo i za... A i ovo pravi gnezdo, već uzem. Ovo je lep grm i recimo za slavuir, konešto. Za grmu. A ovo se koristio staro korito, a? Da, pojeli cele. Čekaj. Super. Ma lepo. Sad možeš taj dubaž zaštiti. Aha. Eto ti hranilica. Hranilica. Evo vi jaja, šta hoćeš. A stiropor, a? O, da.
To mi kaže ova Jaca, on isto stavlja stiropor. Kaže stiropor zakon, a baš su diskutovali o stiroporu kao, pa koju kaže on ima hranjivu vrednost. Pa ključi ga, jedu ga. Sad, šta ima? To je to. Da se ne kladi kapica.